Dobar dan, dobro večer, pozdrav svima, moje ime je Miroslav Zuha i dobrodošli u Magiju života u epizodu broj 14. Neka vam dan bude čarovan. Namere sadržane u reči sadrže čarobnu moć. Deepak Chopra. Da biste doživjeli najčarobniji dan u vašem životu, morate ga zamisliti i poželjeti pre nego što se i ostane nego što bude taj dan. Pre nego što ga doživite. I ako ga želite stvarno tako proživiti, jednostavno unapred se podsjetite, razmislite šta biste željeli da u tom danu da vam se dogodi i izgovorite čarobne reči hvala ti, hvala ti, hvala ti. To je izuzetno jednostavna i laka vežba, ne oduzima vam skoro nikakvo vreme. Ali promene koje će vam to doneti su sjajne. Ako ne verujete da imate moć takve promene, samo se setite dana kada ste se probudili i bili mrzovoljni, nije vam je bilo do ničega. I toga dana vam sigurno ništa nije išlo od ruke. I na kraju dana ste izjavili da vam je dan baš bio grozan. Jedini razlog je u stvari bio što ste taj trenutak ili to kada ste se probudili mrzovoljni, loše bili raspoloženi, to preneli na ceo ostatak dana. Čak ni jutarnja ta mrzovolja ne može da se stvori, ne može biti slučajna, jer ste na spavanju u stvari otišli sa lošim negativnim mislima. Tako da vežba sa čarobnim kamenom koje mi koristimo i uveče i ujutru nam u stvari treba nas osvestiti, na tome smo zahvalni i dani nam neće biti mrzovoljni. Tako da bi vam taj dan bio sjajan i ispunjen magijom, morate se stvarno dobro osjećati. Kakvi su vam planovi za sutra? Morate ustati, deca, škola, hemijska čistiona, kupovina, prodavnica, posao, oprati auto, šta imate za sutra u planu? Taj dan ćete pretvoriti ga u čaroban dan, zato što ćete biti unapred zahvalni na svemu tome. Na svakoj stavci. Možete reći ujutru kada ustanete, da bi vam taj dan bio čaroban, morate na primjer otići u supermarket, onako podsjetite se unapred šta sve ćete uraditi tamo, šta ćete se kupiti i budite na tome zahvalni i sjajno će vam proći ta kupovina. Magično razmišljenje i vest je dobra da ako razmišljate o samom parkingu. Dešavalo više puta idemo na put, trebamo negde stati i onda napred kažem da za mene, ja sam tamo zahvalan, da tamo moje mesto mene očekuje. I verujte mi, stvarno je tako i bilo i tamo moje parking mesto očekuje. Ili ako ne taman da stignem, neko izlazi i za mene tamo mesta ima. Samo zato što sam bio zahvalan unapred. Tako da čim se ujutru probudite, uzmite vaš kamen u ruku, budite zahvalni na tome, a dok se sređujete, tuširate, oblačite, razmišljajte o tim planovima što imate u toku dana i budite im zahvalni. I dan će vam biti čaroban. Da, naravno možete i koristiti, znači to što već imate u planu, reći unapred, hvala ti za sjajan sastanak, hvala ti na utakmici koju imam zakazanu, hvala ti za sjajnu frizuru kod frizera, sjajno, znači hvala ti, napred. Magična vežba, znači broj 14 je neka vam dan bude čaroban. Pod broj 1 uzmite vaš spisak zahvalnosti koje imate, pročitajte ga, napišite novo, izgovorite unapred hvala ti za svaki. Uveče pre nego što pođete spavati, proletite u mislima kroz sve vaše obaveze, ujutru čim tako ustanete,
napred budite zahvalni, možete reći hvala ti za sjajne vesti koje sam dobio ili dobila i kad počnete uveče spavati, uzmite svoj kamen zahvalnosti, recite zahvalan sam na današnjem danu i svemu onome dobrome što mi se u toku dana dogodilo, izrecite svoje blagoslove i do sljedeće epizode. Miroslav vam je također zahvalan, veliki pozdrav, doviđenja, hvala ti.